Ovog vikenda, to jest danas 29. marta, apotekarska ustanova u Vranju po prvi put je otvorila svoja vrata za starije sugrađane od 65 godina. Naši najstariji sugrađani su u vremenskom periodu od 4 do 7 ujutru imali priliku da kupe ono što im je bilo neophodno. Ovo je prva nedelja kad smo rešili i otvorili da bi naši penzioneri mogli da se snabdeju kad je za njih dozvoljeno. Iskreno, ja nisam očekivala ovoliki odziv i broj. Mislila sam da ipak oni se snalaze na drugi način, međutim vidim da je odaziv baš veliki. Gledamo da imamo sve to što im treba i kao što vidite, ide posao, baš prvi sat vremena nismo ni osetili kako je to brzo prošlo. A kažete mi šta najviše traže? Znači oni traže, pored ovih sredstva za dezinfekciju, rukavica, alkohola, maski, uzimaju i redovnu terapiju, onda neki vitamini i sve što im je potrebno uz redovnu terapiju. Kad smo kod redovne terapije ili kod redovnih terapija, mnogo njih ne zna i pita za ono automatsko produženje. Pa hajmo da pojasnimo. Da, znači hronična terapija je automatski produžena svima. Ako nema terapije u kompjuteru, to znači da su oni imali neku terapiju koja je bila u ograničenom periodu, možda na mesec dana, da im je doktor zakazao neku kontrolu za u skorije vrijeme da se vidi kako mu sve to prija. Ako to nije, onda će morati, postoje brojevi telefona na koje treba da se jave u domu zdravlja, gdje će doktor u konsultaciju da vidi da li treba tu istu terapiju da produži na duži period. Ali u većini naših sugrađana koji su hronični bolesnici je produžena automatski. Da li ćete nastaviti dalje s ovakvim akcijama? Pa verovatno. Verovatno, ukoliko je potreba tolika kao što jeste, verovatno ćemo nastaviti. Samo u ovoj apoteci na Šetalištu, broj 1? Jeste, samo u ovoj apoteci. Opet je to vreme kad je i policijski čas, nije trenutno zbog penzionera, ali je onako mirno u gradu i onda da bude sve to skoncentrisano na jednom mestu. U poslednje vreme u javnosti se čulo, pogotovo u Beogradu, pretpostavljam da znate, za antimalarike, je li tako, ako sam dobro rekao, za lekove da su sugrađani kupovali i možda neki uzimali iste lekove na svoju ruku. Hidroksihlorohin je lek koji se koristio kao antimalarik, a međutim u novijoj terapiji je za reumatidini artrit. Mi smo ga imali u apoteci za te indikacije, nalazio se na D listi i to je specijalni uvoz za taj lek. Međutim, usled neke povećane potražnje i sad novih saznanja za terapiju da je efikasan možda u terapiji lečenja ovog virusa, država je uzela kontrolu nad tim i nema ga u slobodnoj prodaji niti u nabavci. To je ograničena neka količina koja se verovatno distribuira u bolnice. Pitali smo naše najstarije šta misle o potezu apotekarske ustanove ispred same apoteke. Kažete mi, kada ste čuli za ovu informaciju da je apotekarska ustanova, odnosno apoteka broj 1 ovde u centru, otvorena za vas starije? Pa bilo je ovih dana, više puta rečeno, čini mi se, na medijima. Kako vam se sviđala njihova akcija? Pa, nije baš dobro uređeno. Mala apoteka rade, malo ljudi u apoteci rade. Jedna apoteka, a dvoje radnika, to je sasvim malo. Koliko dugo čekate? Pa, sigurno pola sata, ako ne više. Jeste prvi put danas izašli u gradu, da kažemo? Ne, pa da, prošlu nedelju pa sad. Da li se pridržavate ovih mera oko nedelja? Normalno, da. A ili imate nekoga u kući ko može da vam u dnevnoj varijanti uzme lekove? Ima, ali jedni sedimo u selu, drugi u gradu. Istog jutra volonteri Kancelarije za mlade delili su našim najstarijima zaštitne maske ispred Leon Marketa. Evo i ove nedelje su volonteri Kancelarije za mlade prisutni
u Leon marketu, kao i u drugim marketima gde našim najstarijim sugrađanima vrše podelu zaštitnih maski. Svakako su i volonteri angažovani da naše najstarije sugrađane dovezu od svojih domova do marketa kako bi oni mogli da obave svoju kupovinu i da kupe osnovne životne namirnice. Mi smo tu od 4 ujutru do 7 na raspolaganju našim najstarijim sugrađanima da im pružimo svaki vid pomoći i podrške. Iskoristio bih ovu priliku da se zahvalim pre svega volonterima koji su i prethodnih dana, evo i jutros, a svakako i u narednim danima tu da svojim angažovanjem doprinesu da se što pre izborimo sa pošasti koja je zadesila i našu zemlju, a i naš grad. Svakako bih i zahvalio volonterima na doprinosu koju bezuslovno daju i jako mi je drago što razumeju generalno mladi ljudi situaciju u kojoj se nalazimo i na svaki način pokušavaju da pomognu i olakšaju našim najstarijim sugrađanima. A kaži mi, zašto vam se još javljaju ovi najstariji sugrađani u dnevnoj varijanti inače? Kancelarija za mlade grada Vranja trenutno ima preko 90 volontera koji su raspoređeni u mobilne timove. Svaki mobilni tim ima svog lidera zbog lakše koordinacije i dinamike tokom dnevnih aktivnosti. Uglavnom su to zahtevi i pozivi vezano za kupovinu osnovnih životnih namirnica i sredstva za higijenu, gde volonteri, odnosno mobilni timovi, odlaze na kućne adrese naših sugrađana, uzimaju spisak i novac, umesto njih obavljaju kupovinu i nakon toga to njima dostavljaju na kućne adrese. Priključila sam se od početka ovoj akciji, od kad je nastupilo vanredno stanje. Evo, ovde smo pre četiri smo krenuli da delimo maske, kako su krenuli da se skupljaju stariji građani. Svi poštuju pravila, nose maske, već su puno njih došli već i pripremljeni sa maskama i rukavicama. Prate uputstvo da se drže na rastojanju od 1 do 2 metra, tako da što se toga tiče problema, nemamo, sve funkcioniše kao i što treba. Kakve su njihove reakcije? Pa mogu da kažem da su oduševljeni što su se mladi ljudi odlučili na ovakvu akciju i lepo prihvataju stvarno i savete i naše upute, tako da je sve u redu, sve u meni. A kaži mi, kada govorimo o tvojim vršnjacima, kakva je povratna informacija da to podeliš sa nama, da li su odgovorni kada govorimo, evo ti imaš masku, rukavice, inače po gradu? Pa mogu da kažem da kako prolaze dani, stvarno sve manje i manje srećemo naše vršnjake na ulici, tako da su stvarno svi shvatili ovo ozbiljno i ko izađe nosi masku, rukavice, tako da mogu da kažem da su stvarno ispoštovali sve upute. Koja bi tvoja poruka bila svim našim gledalcima, svim građanima? Pa ništa, apelujem da prate uputstva naših vlasti, da se pridržavaju toga, da bi što pre prebrodili ovo stanje. U samom marketu bilo je dosta penzionera koji su pohvalili rad zaposlenih i njihovu organizaciju rada. Kako vam izgleda ova akcija Leo marketa i uopšte svih drugih marketa? Ja vam kažem, najbolje to ovdje je najbolje. I siguran si i sve tako. Aha, mislite i na izbor samog marketa? Da, da, na izbor, super, nema, ima sve što voloćiš. A inače, izlazite u toku dana? Pa u toku dana ne izlazimo, uopšte. To je, tako reći, karantin. Je li vam prija ovaj izlazak sada i obilazak prodavnice? Prija, da vam kažem, to je stvarno ono, lepo, fino i tako. Da li se vaši ukućani pridržavaju mera Vlada Republike Srbije oko izlazaka, oko, evo vidim da nosite rukavice i masku? Pa normalno da se pridržavamo, tako i treba da bude, da budemo što prije da ozdravimo. To je najbitnije. Jesi bili i prošle nedelje ovde? Bili, svaku nedelju dolazim. I kupite sve što vam treba? Kupimo što treba, pa mi smo, da vam kažem, dvoje.
ko će, mi dođemo ovdje u nedjelju, tako kupimo i to. Kažete mi, jeste inače pridržavate mera Vlade Republike Srbije? Merama se. Znači, svi merama. Kućna izolacija, danas prvi put izlazim posle 3 nedelje. A jeste znali da je prošle nedelje bio otvoren market do 4? Sam mali, nisam izašao. Je li vam prije izlazak? Pa, u svakom slučaju. Eto, vidite i neke ljude i tako, sve je u redu. Jeste kupili sve što vam treba? Još neke sitnice i bit će. Koja bi vaša poruka bila sugrađanima? Samo poštujte naredbe Vlade. Dobro jutro. Dobro jutro. Kako ste? Be dobro, ja na brzinu izašla da trgujem. A kažete mi, jeste znali da je prošle nedelje Leo Market radio 4? Znala sam, ali nisam mogla, supruga imam bolestnog u krevetu, pa nisam mogla da dođe. Bilo vam prije ovaj izlazak? Pa došla s taksijem i taksijem vraćaš, pa jest, izađeš malo. Ovdje imate sve što vam treba u marketu, kupujete inače u Leonu? Ne, uvijek u Leonu kupujem. Koja bi vaša poruka bila sugrađanima? Da se samo pridržavaju pravilno što kaže predsjednik. U stvari što kažu lekari i predsjednik, ne drugo. Jer ipak treba da poštujemo ta pravila. Ako hoćemo da opstanemo na neki način. Hvala vam puno. Molim, prijatno, sve najlepše, deco. Kako smo čuli iz apotekarske ustanove, a iz samog Leon Marketa, ove mere će biti nastavljene i u budućem periodu. Ja